Ko nam je to stigao? Momenat istine, stigao nam je naš kolega Miljan, on je srećni dobitnik i lovit će ovog vikenda s nama srndaća. Ovo je neki prvi moment, želimo da predstavimo čoveka, on će nam sad reći par reči koje, odakle dolazi. Dobar dan svima, ja sam Miljan Plotan, dolazim iz Gradiške, iz Republike Srpske, iz lovačkog udruženja Profesora Gradiška. Evo, ja sam taj sretni dobitnik, želim da se zahvalim domaćinu na gostoprimstvu, želim da pohvalim njihov rad u prošlosti i da poželim puno uspjeha u budućem radu. Što se tiče samog izvršenja lova, najviše je zastupljen, bar što se meni lično tiče, lov predatora, prvenstveno šakala, koji je sada pojava koja nam prijeti plemenitoj divljači. Pa ovim putem negdje apelujem na sve lovce da se malo pozabave tim problemom, svako u svom lovištu. Što se tiče kalibra, to je 243. Kalibar koji je namijenjen za tu vrstu divljač, isto tako i srneća divljač. U nekom narednom periodu u našem lovištu je otvor lova. I naravno, ima i lova divih svinja. Šareno što se kaže. Šareno, da, ali eto kažem, taj lov predatora je onako najzastupljeniji. Drago mi je, mnogo ličiš onda na nas ili mi isto preferiramo lov predatora. Evo imat ćeš priliku da ovog vikenda loviš 1, 2, 4, 3, tako da očekujemo da će biti uzbudljivo. Ti ćeš ići s mojim bratom Nikolom u lov, tako da želim ti dobar pogled i lep provod i nadam se da ćeš ostreljiti jednog lepog srndaća. Sad vidjet ćemo da će to biti večeras ili sutra ujutru ili sutra uveče, ali tu smo. Prvenstveno lijepo druženje u prirodi, a odstrel ako dođe dobro je. Danas smo u Bačkom polju kod našeg kolege iz udruženja. Lovit ćemo sa našim kolegom iz Gradiške, Miljanom srndaća. Teren je dosta otvoren, kao što vidite. Imaju par srndaća za odstrel. 2-3 grla smo već vidjeli, ali idemo na jedno specijalno mjesto da se namestimo pa ćemo vidjeti šta će biti. Miljane, ti si spreman? Naravno. Jovo? Ja sam spreman. Ti si već... Želim vam dobrodošlicu, dobar pogled, mirnu ruku. Nalazimo se na reonu Čarnok, brdo, potez do pruge. Tu imamo jednog srndaća, selektivni odstrel. Nadam se da ćemo imati uspjeha i to je to. Ništa, što bi se rekla, ako danas ne uspijemo, tu smo sutra uveče. Bit će uspjeha, nadamo se. Ali ajde, to je sve lov, nikad se ne zna. Nikad se ne zna, tako je. Idemo da se nameštamo polako pa da vidimo da li će izaći taj. Snađemo. Dvije srne, ja? Miljanče, ćeš ti snaći sa tim? Vrlo lako, vrlo lijepo muška. Mislim da je to u nekom tvom kalibru. Apsolutno. Poznato. Došlo je do male promjene plana. Ovdje imamo jedno brdo i tu smo vidjeli jednog srndaća. Stručni pratioc misli da je taj srndac zaostao pa ćemo mu prići malo bliže. I ako bude bilo to što tražimo, postoji mogućnost da ćemo uputiti smrtonosni hitac. To jest naš kolega Miljan. Znači i srndać i srna su na putu odavde, što si rekao, nekih 200 metara. Znači čim se podignemo iza brda, tu su. Da, vidim i to, ubije me sunce. Probaj ti da se
ali to je vidi. Mislim, neće biti nikad nešto za vađenje. Pravi 74. godina. Nema više. Levi 70. Opušteni vaša. Čekaj se popreći. Može. Hop. Čekaj, čekaj da ti da bok skroz. Jeste. Miljanče, dao ti je jednu šansu, ali... Biće i druga. Biće i druga, polako. Tek smo krenuli. Dobro, malo drugačija oprema nego što ti koristiš, pa treba se malo i snaći. Malo i adrenalina. Malo i adrenaline, kažem, brate, i mene je malo lupilo, iskreno da ti kažem. Ali dobro, idemo da probamo još onog tamo. Možda ćemo ga sutra sretiti, ko zna. Prilazimo kanalom. Možda su nas malo već i opazile, ali pokušat ćemo da dođemo u neku šansu za pucanje. Sad su nam sigurno 400 metara. Imamo dobar vetar. Nadamo se ćemo uspjeti. Oni će vam. Ajde, molim, spusti se. Da je malo visoka, tanak. To je da. Op, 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 op. Znaš da idu na nas? Idu na nas. Lis. Eno ga u obali, brate. Vidite lisa? Lis je na bentu. Kako je srna pa desno od nje gore. Vidiš da je glava crne. Je pa gore desno. Imaš lisa u zelenom špunju, vidiš ga? Vidiš kako ide gore? Evo, penje se na bent. Vidiš? Kakav je lukavac. Koliko ima na mene? 230. Je tako puno. Što bi se reklo, ljudi, mi smo se potrudili, baš smo se potrudili, iskreno rečeno. Mislim da smo se čak malo i oznojali. Bilo je i puženja, i ležanja, i Pači, hodi, žabi skoka. I pači, i svega je bilo. Ja nisam bio u vojsci, ali mogu reći da su se momci dobro podsjetili vojske. Ako su bili. Bili, to su te starije generacije. Srndać je lega u žito. Malo smo ga i mi poplašili, malo i auto, tako da sumnjamo da će izaći. Ali ako ništa ne odradimo još u sljedećih 10-15 minuta, nastavljamo dalje ujutru, pa se gledamo šta da vam kažem. Kući sam sastavljao da ja se Gdje to malo? Ko nam je to stigao? Svake godine isto priča. Ko kuva kafu, Pavlović. Jutros nam je stigao i drugi gost, Ivan Pavlović, već naš drugar, par godina. Lovit ćemo niskotrofejnog srndaća, to je škarta,
Teren je u suštini već poznat, lovimo godinama, tako da kako krupnu divljač, tako i nisku divljač. Tako da... Biće mi drago, ne uspijemo ovog puta. Kažu, jutro je pametnije od večeri, mi se nadamo da će nam biti bolje od večeri. Tako da već smo primetili na istom terenu srneću divljač iz daljine. Nalazimo se kod Vilinog voćnjaka. Odatle ćemo da krenemo i nadam se da ćemo imati uspješan lov. Lovac je spreman. Ne vidim tačno šta je. Kad se iđe u kanal krenut ćemo. Samo polako i ne iza mene. Oni su ušli paralelno sa brdom ovim. Tu ćemo stati malo da ih ne podignemo. Okay. Evo ti ga stoji. Idealan. Evo ga, staće ponovo. Sad možeš. Evo. Ne. Idemo Rafa da napuniš pušku. Ja ću da vidim da se šta kreće, zato što žito je još mokro, vratno nisu unutra, pa ćemo se... Da, ja mislim da su napoljeni. Napoljeni, nisu još u žitu. Okej. Ajde, idemo. Mislio sam da nismo, ali ipak jesmo podali municiju. Evo ga rubiramo na putu. Ivice žita. Či danas pucamo hormani. Evo ga kaže. Drug da evo. Kako li sam nas? Ajde, ali nije drug da nam je svijeta. Ovo će biti prvi srndač. Da. Tako smo se i kladili.
sve strane. Ja sam pratim da vidim. To je bio srndać od Marke. To je srndać od taj... Nije to taj. Ovo je nešto baš mlado. Ovo je... Reći on popodne ga već. Na bok. Kako ti vidiš od tega? Lako sad. Mislim da će ona krenuti desno. Čim stane možeš. Bravo. Prvi metak sam zagubio, da znate. Bravo, legendo. Bravo, cele doktore. Bravo, legendo, malo je dobio više naprijed. Ne, malo je nakoso bio. Zato što se srndać okrenuo onako prema nama, vidjet ćete, malo je pogodak ovako otišao. Ali plečka ispun po krvi. Pratilac je pratilac. Nema neke rupe zanimljive. Pogodak. Maestralan. Bravo. Hvala. Eto, ipak smo uspjeli da ostrelimo ovo grlo. Jutros imali mali peh.
Iako je bio blizu Srndać, promašili smo ga, međutim otišao je malo dalje. Ispratili smo njega iz Srnu, uspjeli da se došuljamo i drugi hitac je bio i na solidnoj daljini, ali ruka nije drhtala kao jutros. Izdao sam. Čestitke još jednom, hvala. Grlo za vađenje, nema šta. Kao što vidite, trofej interesantan, čak ima i neku šupinu. I još evo, interesantno, ne znamo od čega mu je. Da li je možda borba s drugim srndaćima ili nešto pa da je, ne znam stvarno, ali evo, bukvalno nema dlake, srnda je sama koža. Tako da, što se kaže, posao dobro urađen. Sad šta uradimo, uradili smo.